Zdravo svete, ja sam Dede. Ja sam škole 8. septembar i imam zdravu hranu na dan. O zdravoj hrani učenici osnovne škole 8. septembar uče tokom svakog oktobra. Ako jedemo zdravo, da ćemo da budemo zdravi. I... Koju zdravu hranu ti najviše voliš? Volim jabuke. Treba da se hranimo zdravom hranom. I naučila sam da u zdravom telu je zdrav duh. Šta ste vi sve prikupili ovde u školi? Voće, povrće. Svu ovu zdravu hranu drugari i ja sam skupili. I na našu prevećanicu nisam. Voće i povrće prikupljali su i donirali Crvenom krstu za korisnike narodne kuhinje, kojih je u Pirotu oko 600. Prema kalendaru Crvenog krsta Srbije, ovo je jedna od najznačajnijih aktivnosti povodom meseca solidarnosti i Međunarodnog dana borbe protiv gladi. Tradicionalno osnovna škola 8. septembar i Crveni krst Pirot realizuju ovu akciju. U školi 8. septembar mesec zdrave hrane obeležava se 16 godina i to različitim aktivnostima. Deca crtaju, slikaju, kreativno se izražavaju, hrane se zdravo, a ove godine imamo povezano s tim i tematsku nedelju pešačenjem do zdravlja, tako da nam je ova nedelja izuzetno bogata aktivnostima. Deci se ovakav način rada izuzetno sviđa. U toku ove nedelje obeležili smo i Dan jabuka, imali smo likovne i literarne konkurse na temu zdrave hrane, a za svo to vreme bavili smo se i humanošću. U sve aktivnosti uključena su deca i u matičnoj, ali i u izdvojenim odeljenjima škole u selima.